Sigurna kuća je utočište za žene i decu koji su pretrpeli nasilje. Za korisnike je zato važno da im vreme provedeno ovde bude što ispunjenije različitim sadržajima, čemu će pomoći i knjige. Više od 100 naslova su članice organizacije Kolo srpskih sestara donirale Sigurnoj kući. Želimo da onima koji ovde dođu jeste sigurna kuća u svakom pogledu, ali da možda te dane prekrate sa nekom finom beletristikom i zaista sa ljubavlju to darujemo, jer na poseti smo i napisali: srce se nema da se ima, srce se ima da se deli svima. Miroslav Antić. Sigurna sam da će našim korisnicama ove knjige puno značiti, pre svega zato jer će čitajući lakše da prebrode sve one probleme zbog koji su i došle u Sigurnu kuću. Kolo srpskih sestara nastavit će da pomaže Sigurnu kuću, kako najavljuju, donacijama koje su im neophodne. Sestre su najavile i pomoć dečijim klinikama. Već smo naručili i čekamo da nam stigne aparat za hemoonkologiju, jedan za dečije odeljenje i jedan aparat koji ćemo od svojih sopstvenih sredstava da nabavimo za neonatologiju, za onu dečicu koja su tek rođena i kojima je potrebna zaista nega. Inače, račun Sigurne kuće do skora je bio u blokadi zbog dugova iz 2013. godine, ali je grad pomogao ovu ustanovu sa 3 miliona dinara. Ta je situacija sređena, grad je uplatio novac i račun je odblokiran. Sigurna kuća će, zahvaljujući donacijama i projektima, sledeće sezone imati nezavisan sistem grejanja, kaže direktor Kaščekić.